Idemo dalje, znači, na sledeće pitanje. Kaže, pozdrav Vina. Hoću iskoristiti da pohvalim tvoj rad i da ti zahvalim na izvlačenju iz mnogih dana situacija. Vaš sajt je pravo osveženje za mene, tu se dolazim redovno ispitati, ti hvala ti puno. Ono što mene muči, ili da se pozitivnije izrazi, moj kontrast, bravo, bravo, kontrast, tačno tako, znači, šta god osjećaš sada trenutno, što nemaš, a žela bi da imaš, to je kontrast i treba to da blagosiljaš, razumeš, jer bez toga ne bi znala ti si. Kapiraš? Ovo si odlično neka. Kaže, ono što mene muči se pozitivnije izrazi moj kontrast je što, to što nikako ne mogu dokučiti šta bih htjela raditi. Proganja me ta misla već godinu dana i negativno utiče na ostale segmente života. Tipa, prekinula sam odnos sa dečkom iz tog razloga, bla bla bla, bla bla bla, osjećam se kao imam povijenu, u smislu dobro. Nisam tip devojke koja lako podnosi da sam finansijski ovisna o nekom i to mi zaista neugodan feeling. Uvek nađem neke usputne posliće i zaradim solidnu kinticu, ali ti poslovi su mi užasni i radim ih isključivo radi novca i sve mi je teže pristati na to. Jako se loše osjećam, 25 mi je godina, a ja nemam ni približnu ideju o poslu koju bi volila obavljati. Čini mi se što više mozgam da sam sve zablokiranije u smislu ideje i mašte, počinjem sumnjati da nemam niti jedan talent i hvata me panika da ću se morati pomiriti s sudbinom životarenja. Već sam napisala beležnicu pozitivnih afirmacija, vizualiziram, meditiram, zahvaljam i sve tako već godinu dana. Ove sitnice su se relativno posložile, ali meni najbitnija stvar posao je ljubav nikako. U stvari jasno mi je da zbog mog nezadovoljstva po pitanju rada, pati i ljubav, help. Veliki pozdrav. Hvala ti puno što si se javila. Inače, ovo iza ovde je moj rob, kojega inače zovem moj muž. Šalim se, malo pre to sam rekao. Ove, pazi ovako, sve što si mi navela, znači bukvalno, znači sve, afirmacije, vizualizacije, knjiga pozitivnih aspekata, meditacija, sve nastavi da radiš i dalje. To ti može doneti samo pozitivno, ali moraš imati strpljenja. Također, ne možeš uzeti i samo se osloniti na to i raditi samo to. Moraš sa sobom malo porazmisliti i pitati sebe koji je uzrok, zašto. Zašto se to dešava? Da li je to neka situacija? Da li ti je ćale nešto gorio, keva, okolina, znači šta god. I onda kada se vratiš u to, da prosto oprostiš tom nekome, sebi, da sagledaš tu situaciju, da nekako raščistiš taj koren od čega je to tvoje uverenje i krenulo. Kapiraš, to je jako, jako bitno i mnogo će ti ubrzati ovaj proces koji već radiš sa ovim mentalnim vežbama, razumeš? Tako da jednostavno, znaš, prosto moraš vidjeti koji je pravi uzrok toga. Znači da ono zadreš onako skroz duboko, duboko u sebe i da sebe zaista onako iskreno, znači bez maski, bez ičega, znači da sebi odgovoriš na to pitanje zašto ja to radim sebi. Zašto ja to radim sebi uporno, zašto ja konstantno imam to verovanje, zašto kada znam sve što već znam, jel tako? I da zaslužujem sve najbolje i da je to sve za mene, šta je to što me, znaš, također, druga stvar može biti da stalno ono, da si nestrpio pa da stalno naš ono gledaš na sat, koliko je već sad ono prošlo, nisam manifestovao, bla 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 bla. Ne. Ono što ja mogu da ti kažem, po meni, što je onako najjača stvar koja te može pokrenuti i koja te može katapultirati ono u savršenu manifestaciju jeste zahvalnost. Po meni, u mom slučaju, znači, je to bilo najjače, ubedljivo od svega. Znači, trenutak kada sam prihvatila ko sam, koliko imam godina, dokle sam stigla, šta sam postigla, šta nisam, znači šta je oko mene, šta se nalazi oko mene, kako to sve izgleda, kakve odnose imam, znači kakve sam odnose do sada kultivisala u životu, znači komplet ceo moj život. Onog trenutka kada sam ga prihvatila i kada sam se pomirila sa tim i kada sam rekla ok, bole me dupe, to sam ja i prihvatam sebe i volim sebe i briga me šta ko kaže,
ovo je, sve ovo sad trenutno što jeste, je super, hvala mu, jeste da mi se ne dopada 100%, jeste da mi ne odgovara 100%, jeste da bi želela mnogo bolje, ali jednostavno tako je trenutno i to je okej, jer ja znam da sve ovo što je sada jeste samo isključivo posljedica mog razmišljanja iz prošlosti. I taj trenutak je za mene bio magičan, jer sam tada krenula, znači, da razmišljam non stop o tome opušten, o svom životu, o svojoj situaciji, o strahovima tim nekim i šta ja znam, totalno onako kako bi mi se pojavio strah, depresija, bilo što tako ono, no, opušten. Znači, skoro sam nekako pustila to, jednostavno se nisam, odlučila sam namjerno, voljom svojom, da neću da se opterećujem. Rekla sam neću da se opterećujem, boli me, da, jesu, a, super, boli me, i stalno sam to sve i ponavljala. Znači, jednostavno sam se skroz, kako ti kažem, znači, pustila sam ta neka očekivanja koja sam imala za sebe, sama, znači za sebe. Da budem, ne znam kako, uspešna, da imam, ne znam, do 25. da ono, ostvarim, ne znam šta sve, ne, ono, da imam para, da imam ovo, da imam dece, da imam kuća, da imam, nemam pojma šta, da obletim ceo svet, znači ono, sve šta god, ono, maštaš je kao tinejdžer, šta god. Znači, u tom trenutku kada sam to sve sebi oprostila i kada sam sva ta očekivanja spustila sa svojih ramena, mogla sam da budem u stanju da osjećam zahvalnost. E, to je ono što me najviše katapultiralo ka srećnom životu koji sad vodim. I to je ono što mogu od srca da ti, onako, najveći savjet, kako da kažem, da ti dam. Znači, ono, što je meni upalilo. Jer kada sam to sve pustila, kada sam mogla da budem u stanju zahvalnosti, mene više nije bilo briga za te manifestacije. Kapiraš? Znači, totalno sam ono to, kao, znači, nisam se budila sa tim i ono kao, jo, još jedan dan, nemam to, a htjela bi, ja već koliko radim afirmacija, već koliko, blablabla, ne. Ono sam se budila ono skroz happy, kao, divno, ja, pa odmah, znači, ono, krenem po zahvalnosti, ja, ovaj krevet, moj partner, moje zdravlje, ovaj dan, moje oči, vidim boje, imam moje flomastere, sad ću da crtam moje radove, znači, šta god bi meni, što je meni značilo, jel? I onda prosto kad sam tako u tom nizu zahvalnosti, znaš, prosto mi je bilo baš briga za neke manifestacije, to sam sve puštala univerzumu jer mi je bilo dovoljno to što sam se tada osjećala dobro u trenutku, što mi je bilo psihički bolje, što sam bila srećnija, što su mi se, znaš, ono, odnosi sredili, znači, sa nekim članima porodice, znaš, bla bla bla, hiljadu nekih pozitivnih aspekata, što ti kažeš sitnice, baš te sitnice, na njih sam se onako oslonila i skroz su mi, počela sam da uživam u njima, kapiraš? Eto, to ono što ja mogu da ti kažem, da je kod mene, znači, ta zahvalnost. A zahvalnost ne možeš da osjetiš ako se ne pomiriš sa onim što je trenutno i ako ne, znaš, ono, jer ako zapinješ stalno, ako stalno ono kao, jao, nisam ovo, nisam ono, šta očekivanja? Ta očekivanja su smrt, brate, znači smrt. Očekivanja su nešto najgore od drugih ljudi, ali od sebe najviše. Znači, znaš kako mi ljudi, ono, imamo te standarde, mi sebi ono kao postavimo standarde, brate, ono, ni da smo, ne znam, rođeni u kakvim uslovima, razumeš? To je strašno koliko smo mi strogi prema sebi. Strogi smo kao, ne znam, te objasnim. I to je ono što nas najviše sputava, po mom mišljenju, znači, su ti kao previsoki standardi, znaš, ono, kao sad, nemam pojma, vidim kako na televiziji, sad ako ja nemam to ili nisam to ili ne znam šta, majko, mila magina. Tako je to ono što ću ti kaži u vezi toga. E, dalje, ovo što si napisala za, dobro. Da, što tiče posla, gledaj, afirmacije i to, znači, to pisanje, meni je to, recimo, fantastično i mislim da bi bilo dobro da, znaš, ono što imaš kao da napraviš svoj idealni posao, da kažeš sve, bukvalno sve kako je, jer Ivan, moj muž, znači, on je bukvalno napisao do tančina na papir svoj idealni posao, kako želi da, gde da radi, kakvi su ljudi oko njega, kolika mu je plata, kako, šta god, znači, sve bukvalno
u sitnici, još pre par godina, znači to je bilo još na početku, znači našeg cijelog ovog puta, jel? Ove, on je to napisao i on je to zakucao sebi na svoj pisaći sto ispred, na zid. Tu, toliko veliki papir sa tim. I on je to stalno ponavljao, stalno. I posle određenog vremena dobio je taj posao koji je bio identičan kao na tom papiru. Tako da, znaš, stvori sebi neko idealno okruženje poslovno, idealno nešto šta bi ti htjela i napiši to i ponavljaj to. To mnogo, mnogo znači. Ako možeš, vizualiziraj. A ako ne znaš uopšte ni šta je ono što se tebi sviđa, to ti je... To je jako zanimljivo. Ja to obožavam. Pazi. To je nešto što je... O tome sam pričala sad u kojim videima pre. Moraš da se odvojiš na jedno mjesto, znači gdje ono nema nikog, gdje imaš mir, uzmiš jedan papir i olovku i pišeš šta je ono, kako ti možeš da služiš drugima. To je najbitnija stvar od svega. Znači kako ti možeš drugim ljudima da služiš i kako ti možeš da pomogneš nekome i kako ti možeš da pospješiš ovaj svijet, na koji način, koji su tvoji talenti, šta je ono što ti najlakše ide, bla bla bla, znači tako neka pitanja. I da prosto to zapišeš i da onda uzmeš i da se baciš na to, da budeš najbolja u tome, da uložiš svo svoje vrijeme, strpljenje. Vrlo je lako biti zaposlen, vrlo je lako, samo treba prvo raščistiti sa sobom te neke stvari, znaš, šta, kako, znaš, koje su tvoje, šta tebe određuju, čega ti veruješ, šta bi ti želela. Sve je to moguće i bukvalno, znači, počeš od tog papira, ti gradiš svoj jedan mali, kako kažem, svoj svet u kom ti živiš i gdje važe ta i ta i ta i ta pravila. Što se tiče ovako nekih poslova koje mrziš, a radiš ih samo da bi imala da jedeš hleb, radi ih, to je sasvim ok, trenutno samo to sebi non stop. Znači nemoj se poistovetiš, što ti mi ukaži, zahvalna sam što imam ovaj trash posao koji mogu sada platim, ne znam, neke svoje račune i da kupim hranu i šta ja znam, zahvalna sam, to je samo trenutno i zdravo. Znači, bukvalno ne obraćaš pažnju ni na ljude koji su tamo, koji te možda eventualno nerviraju, ni na uslove koji te nerviraju, bla, bla, bla. Samo se fokusiraj na to da kad dođeš kući, da ćeš moći da se baciš 100% na posao iz tvojih snova. Kreni da radiš o tome nešto. Znači, kreni da, nemam pojma, šta god, baci se na internet ili ne znam šta je taj tvoj posao koji bi ti žela. Znači, šta god da je, kreni taj neki prvi korak. I posle tog prvog koraka će ti se otvoriti sljedeći i sljedeći i sljedeći i sljedeći. Kapiraš? Eto. To je ono što mogu ti kažem, što 100.000 000% znam da je istina i što sam sigurna da će ti pomoći. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, molim vas svi i hvala tebi puno što si se javila i idem dalje na sljedeći video. Ćao!